Čekajte, čekajte, deco, da vas još jednom dobro pogledam. Da li je sve papirje na mjestu? Jesu li kljunovi obrisani? Da vidim noge. A, dobro, jer u mene su. Samo pazite, ne stupajte sa unutrašnje strane da se ukaljate. Tako. A ti, Gago, to pa tako i hodaj. Mačaka strašne su. A staroj patki s crvenom krpicom u nozi, kažite, ljubim ruke. Hajdemo sada napred. Krasna dečica, svako je tako lepo. Osim onog na kraju reda. Nije ti baš pošlo za rukom, jadno. Svakako je čure. Prosto bih poželela da ga nekako prepraviš. Ne može, vaša milosti. Neka lepotinja i nije, ali dobrog je srca, pa će vremenom i da se smanji. Možda, možda. Dugo je začmala u jajetu, ali čure nije, to sigurno znam. Pliva skoro po najbolje od sve moje dece. U ostalom, patak je. Nema nekog naročitog značaja što nije lepota. Staće na snagu, pa će se nekako probiti kroz život. Pusti me. Ej, ti! Mama! Mama! Ova me ujeda. Grize me. Ne sviđaš im se. Skloni se u kraj, mali. Ne moraš im biti pred očima. Evo, deco, dolazi devojčica, nosi nam kukuruza i mekinja. Mama, jao, pa kuda me gura ova devojčica? Zašto me teraš iz dvorišta? Mamice, majko! Devojčica koja hrani živinu ne može da me gleda. Zašto sam tako ružan? Kud sada krenem? Majka je u dvorištu i moja braća su tamo. A plot je tako visok.